O, da pipnem travu. Evo me, nalazim se u Cambridgeu, u univerzitetskom delu grada. Došao sam da vam pokažem malo kako izgleda Cambridge. Ako planirate da pošaljete dete ovde da studira. Stvarno je prelep grad, jako puno ima mladih ljudi i sve nekako onako izgleda u duhu onako stare engleske. Mislim da je ovaj univerzitet nastao negde početkom 13. veka, znači 1209. godine, ako se ne varam, tako da je jako, jako star univerzitet. Mislim da je Oxford još i stariji, čak 100 godina od Cambridgea. A nabavio sam ovaj letak ovde, imam spisak koliko košta školarina ovde ako želite da upišete dete. Tako da ako vam neko kaže tamo na Balkanu, ono, Srbiji, Hrvatskoj, Bosni, da je poslao dete da studira ovde u Cambridgeu, čisto da znate koliko to košta. Zato što nisu iste cene ako živite ovde u Engleskoj. Dakle, ako ste rezident, onda su jedne cene, a druge cene su za ove koji dolaze sa strane iz neke druge zemlje. Evo sad ću vam pokažem koliko šta košta. Dakle, ovde što vidite, ovo vam je cenovnik za 2024. 2025. godinu. I inače, ovo vam je za 3 godine, bachelor degree, znači to su vam 3 godine studije. Ovde imate sa leve strane, imate spisak ovih smerova šta se može da se studira. Tako da se cene razlikuju. A sad imate upravu kolonu, ovo 9250 funti, to vam je kada živite ovde u Engleskoj, kada ste rezident, onda imate popust i onda je ta cena ista za bilo koji smer koji izaberete. Znači može biti i medicina i geografija, šta god želite, computer science, sve ista cena, 9250. Ovo što se nalazi ovde u drugoj koloni, to vam je ako želite da studirate kada ste već završili jedan fakultet, pa onda upisujete, hoćete drugu diplomu da dobijete, onda je to malo skuplje. A ovo ovde u trećoj koloni, to su vam cene za ove koje dolaze iz inostranstva. Tako da, kao što možete da vidite, recimo, evo, neko ko želi da studira medicinu, evo ga, medicina, znači neko ko želi da studira medicinu iz Srbije ili iz Hrvatske, ili nebitno odakle, znači da nije iz Engleske, mora da plati po jednoj godini 67.000 funti. To je, mislim da je to najskuplje, i veterina isto 67.000 funti. Ovo su ovde neki drugi smerovi, computer science vam je 39.000. Tako da su to baš ozbiljne cifre, a pored toga što platite ovu ovde, taj iznos ide univerzitetu, pored toga imate ovde još jedan iznos koji je potrebno da platite koleđu. Znači, ovde imate jako puno koleđa koji su u sklopu tog univerziteta i svaki od tih koleđa ima drugačiju cenu. Tako da, recimo, ovaj Trinity koleđ, on košta 11.000. Znači, plus, na primjer, tamo da platite 39, plus morate ovih 11.000 da date. Recimo, ako upišete ovde neki Magdalena koleđ, šta je 11.700. Znači, sabira se, ovaj iznos se dodaje na ovaj iznos ovde. To samo za jednu godinu. A pored toga imate još troškove što treba da platite, negde otprilike oko 14.000 funti. To su vam troškovi ovako što morate da platite iznajmljivanje smeštanja, što morate da platite hranu i tako dalje. Tako da, otprilike, ako studirate medicinu, ja mislim da vam treba tu skoro pa jedno 90.000, 100.000 godišnje. Znači, trebamo oko 300.000 funti za 3 godine medicine. Nevjerovatno. Ja sam mislio da je to ista cena, tih 9.250 za strane studente koji dolaze, međutim, njima su posebne cene. Tako da, eto, videli ste koliko košta godina za strane studente, zavisi od koji smer upišete. Ima nešto i za 20, i za 30, ima i za 67.000 plus se plaćaju ti troškovi za svaki koleđ, plus otprilike oko 14.000 za džeparac i za ovako ove troškove vezane za smeštaj, hranu i tako dalje. Tako da, eto, nije uopšte jeftino. Bolje da vam deca ne studiraju medicinu, to je ovde najskuplje. Bolje nešto drugo.
Sofija, nemoj da studiraš medicinu, nego computer science, to je jeftinije, dobro? I normalno, podrška duginim bojama. Gde? Ne sme da se gazi trava. Evo ga, Trinity College. Trenutno je zatvoren za posetioce. Samo da vidimo. Da vidimo ovde kako to izgleda. Čekaj. Vidi. Stani tu i gledaj. Vidi. To ti je koleđ. Šta je ovo oni? Slikaju. Znaš? Možemo vidjeti slikamo uzra. To ti Trinity koleđ. Možemo vidjeti slikamo uzra. Evo, ovde ima jedna stara crkva. Ajde. Mislim da je zatvoreno, a? Pa da. Ovo ide bos. Ima i ovde ludaka čovek u februaru, ide bos. Plus 7-8 stepeni. Vidite ovo koliko je staro ova kuća. Sve nešto od drveta. E, ovde možda kupite ručno pravljenu englesku čokoladu. U ovoj prodavnici se prodaju samo slatkiši. E, ovo je napravljeno ovde da ne bi mogli da ulaze ovaj automobilima, ono, slučaj neki terorist ili tako nešto. Postoji ovaj sistem ovde, ove ogromne, ove čelične, se pomeraju i onda mogu da zatvore, tako da kada se nešto održava ovde, onda mogu da blokiraju, da ne može niko da uđe ovde. To sam vidio dosta često da koriste taj sistem u mnogim mestima. I ovo je neki interesantan sat. Evo, još jedan koleđ, St. Catherine's College. Isto tako, ne smije da se hoda po travi. Čak su postavili i ovu bodljikavu žicu. Tako da... nije dozvoljeno šetati se po travi. Da vidimo kako ovo izgleda. Vidite ovde, na zidovima ovih zgrada ovo. Lišajevi ovi. To sve staro. Kako izgleda. Stvarno, jako lep grad. Ako je sve smireno. Bio sam ovdje već nekoliko puta i dosta više mi se sviđa ovaj Cambridge nego Oxford. I na sve strane, pored ovih crkava, nalazi se ograda gde stavljaju ovako razno razne oglase, gde se oglašavaju za koncerte i neka predavanja i tako dalje. Ovdje ima neka prodaja knjiga. Evo ga, ovdje se prodaju knjige. U ovoj crkvi. Evo vidite, svuda oko ovih novim ogradama se nalaze ove reklame i oglasi. A inače ima jako puno turista ovde, ima jako puno ovaj Kineza, sam video do sada, baš jako puno stranaca ima ovde. Evo, ovo je ovde kao neka pekara. Imate razne vrste hleba ovde, da kupite, cene su on. Prilike je oko 4 funte, 4,10, 4,25, a imate ovde ove neke sa čokoladom i sa karamelom, ovo vam je 3,25, ima 4 komada za 12 funte.
krojač. Ovo je za gospodu. Za gospodu što studiraju ovde. Da lepo izgledaju. Imate ove skutere za iznajmljivanje. Ne znam kako to funkcioniše, nešto preko aplikacije izgleda da se registrujete, pa onda se otključava ovaj skuter, onda možda vozite. Ove stare kuće. I naravno podrška žuto-plavoj zastavi. I ovo kom izgleda mapa, da je ova reka. Jako puno ima biciklova ovde i svi ono voze biciklove. Imate Cambridge Dux, 25 funte, za 12 funti, ovi manji brojevi. Dozvoljeni psi. Ovdje imate majice za 10 funti, Cambridge. Evo za devojčice i za dečake, majice. 13 funti. Ovo je neki krojač ovdje. Evo, ovo je osnovano 1689. godine. Ovo je krojačka radnja. Cipele. Evo ga. Berber. Evo ga, šišanje poštoje. 24 funte. 22 funte. 18 funti. Evo, za studente je 21 funta. Evo, ovdje se nalazi ova rečica, zove se Cam. Što prolazi kroz Cambridge. Sada ću vam pokažem, da vidite kako to izgleda. Ovaj most inače nastao 1700 neke godine, zove se Mathematical Bridge, matematički most, kao napravljen pod nekim, ima kao luk, ali sve je od ravnih greda napravljeno. Jako lepo izgleda. Ovdje u Engleskoj od svega se napravi atrakcija, tako da i ovaj most ne može da se vidi, da se ne plati. Ulaznica je 5 funti po osobi. Znači mora da uđete ovdje da platite ulaznicu i onda možete da se ušetate u ovo dvorište i da onda vidite ovaj most. Ovdje mogu da se iznajme ovi čamci. Da baš nije vreme za iznajmljivanje, ali pretpostavljam da leti ovo. Jako popularno. Evo ga, održava se 1. i 2. Marta Hamlet. 15 funti ulaznica. Opet dugine boje. Ovo su neki turisti ovdje. Mislim da su iz Španije došli, klinci, da vide ovaj kako izgleda Cambridge univerzitet. Da ovdje jedna žena napred ide, to im je vjerojatno nastavnica.
To je veliki pub. Ha? Pa ajmo tamo dole. Su, dole su ovaj tepisi svuda. Evo ga, gledaju futbol. Tako da, eto, videli ste kako izgleda Cambridge i koliko košta ovde studirati. Ja sam inače bio ovde nekoliko puta već u Cambridgeu i stvarno jako lep grad, vredi ga posjetiti. Bio sam i u Oxfordu, ali mi je Cambridge dosta lepši od Oxforda. Generalno ovaj deo engleske mi se više dopada nego tamo gde se nalazi Oxford. Neko mi lepša priroda i ovako ove građevine su onako sve neke starinske, onako baš ima onako nešto svoje, onako ima dušu. Ovaj, tako ja to ništa, idem da jedem nešto, ovdje smo u pubu, ovaj, i to je to za ovaj video. Vidimo se u sljedećem videu. Veliki pozdrav za sve.